I veliki pozdrav za sve u trećoj epizodi Karijere sa Leipzigom. Da vas ispozdravljam sve vas koji ste stigli. Ja se iskućam Alina, pozdrav. Marko Divjak, pozdrav. Karlica, pozdrav za tebe. Damjan, pozdrav. David Vinčić, pozdrav. Vido Jedocenović, pozdrav. Sergij Tahto, pozdrav. Mateo, pozdrav. Nikola, pozdrav. Dimitrije, pozdrav. Luka, pozdrav. Aleksandar Ilić, pozdrav. Bojan Lučić, pozdrav. Pozdrav za celokupni kolektiv na streamu. To, Dušane, to i ja kažem. Srećko Miljanović, pozdrav, Mali Bobo, pozdrav, tim za karijeru, ako krećeš neku novu karijeru i ako nisi iskusan u tome, Leipzig definitivno, mislim da je ovo najbolja karijera za onako za neki početak. Ilija Petrović, pozdrav. I dobro, to bi bilo to što se pozdrava tiče. Nadamo, pozdravljat ćemo se u toku streama, nastavljamo našu karijeru sa Leipzigom, kao što znate uvijek idemo da vidimo šta smo radili u prethodnoj epizodi. Dakle, počnemo od kalendara, nalazimo se na kraju septembra meseca, imali smo nekoliko zanimljivih mečeva u prethodnoj epizodi. Pre svega odigrali smo protiv Bayerna, pobedili smo ih sa 2:1, zatim smo od Briža izgubili 2:0 i dobili smo PSG 0:1 u onom meču gde ne da nismo bili bolji, nego je PSG trebalo dobije 2-3 gola razlike, ali smo imali sreće na kraju i iskoristili jedan odbitak koji smo imali, tako da stigli smo, eto tu smo, vidite gde smo. A što se tiče današnje epizode, imamo nekoliko zanimljivih mečeva, tu pre svega mislim na Manchester City ovde kod kuće, dakle 20. ovaj meč igramo sigurno. Sigurno, u ovom mjestu nemamo toliko interesantne mečeve u ligi, imamo onda i u gostima Manchester City, a epizodu ćemo verovatno završiti duelom protiv Borusije ovde 6. novembra, tako da u ovoj epizodi očekujte da odigramo tri veoma interesantne utakmice. Dosta ćemo ovih mečeva simulirati jer prosto moramo da dođemo do bitnih mečeva. Idemo da pogledamo i tim, kao i uvek. Koji izgleda ovako, guljaši, mislim da mi je Karlica rekao da se kaže guljaši, tako da tako ćemo ga zvati, da je to ispravno, na mađarskom ili šta već. Mukiele, Klosterman, Orban, Angelinho, Laimer, Neuhaus, Nkunku, Olmo koji je napredovao, sad je 83, Forsberg i Silva. Na klup imamo Šonera, imamo Hendriksa, Malasiju, Hajdaru, Cigankova koji je napredovao, 81 je, Soboslaj koji je 78, koji je isto napredovao, Jusufa Pulsena, a još računamo na Adamsa, Simankana, Voga, Gvardiola i Brobija, ostale igrače kao i Kajzera naravno, ostale igrače u principu teško da ćemo koristiti jer jednostavno nisu dovoljno dobri za naš prvi ili drugi tim, tako da to je ekipa. Dobro, vidimo u Lilu posle dve sezone, da, Finocity ekipu skockao Dušane, lepo to izgleda. Dobro, ovo nisam razumeo, ovo za Srbiju. Verovatno misliš na kvalifikacije za evropsko prvenstvo. Za svetsko prvenstvo može li Srbija biti prva u grupi, skupini? To je dobro pitanje. Ako pobedimo Portugal, bit ćemo prvi. Ako ne pobedimo, bit ćemo drugi, to je to. Da, to ti je rekla moja žena, to Nikola. Vičevac, pozdrav. Da, dobismo Panathinaikos. Da, dobar ultimate team za početak, Dušane, fino si se ti posvetio ovoj igri. Nastavljamo dalje, idemo dakle dva meča koje ćemo proći ovako brzinski kalendarom, jer prosto nemamo vremena da ih igramo. Meč protiv Bohuma kod kuće i protiv Freiburga u gostima, idemo pravo na utakmicu sa City-em, dakle odmah idemo prvo pa muško što bi se reklo, dolazi nam Guardiola sa svojim dream teamom. City je juče pobedio ekipu Briža sa, čini mi se da je bilo 4:1, definitivno su bolji od Briža, dobili smo Bochum sa 2:1. Tim za karijeru, da, nije Leipzig, pa nama je interesantan uvijek bio Nemačkoj Frankfurt, naročito eto od one sezone, možda vratiš Jovića, vratiš Alera i onda imaš onaj triling i Rebića, Jović, Rebić i Aler, to je bilo zaista fenomenalno. Dobili smo i Freiburg sa 2:0, tako da u dobrom raspoloženju ovdje dočekujemo City, imamo 7 nekih poruka, da bacimo pogled šta se piše. Nkunku je bio nešto nesiguran, ne znam iz kog razloga, Nkunku je zaista mnogo bitan igrač za nas. Nećemo gledati akademiju, Orban je napredovao, sad je 82 naš kapiten i idemo da mu damo novi development plan. Dakle, Vili Orban, 28 godina, kapiten, jedan od boljih igrača u mađarskoj reprezentaciji. Manje više će na svim pozicijama isto da se razvija, stavit ćemo ovaj ball playing defender recimo da bude priča, a da bacimo pogled,
Šta se još bitnije desilo? Skauti su nam završili u principu završili skautiranje u Nemačkoj i Italiji i plaćena je klauzula za Martineza. Martinez nam je inače, ja mislim, treći golman i neće puno igrati kod njih. Nije, naravno, onaj Martinez koga svi znate, golman Aston Villa, nego sad ćemo vidjeti kako se zove tačno. Da, evo ga ovdje, Martinez. 23 godina, 69 rating, neće igrati kod nas, dobit ćemo 4 miliona za njega, što da ne. Skupljamo pare da bismo prosto imali novac da u zimskom prelaznom roku dovedemo jedno ili dva pojačanja. Tako da idemo pravo na utakmicu sa Cityjem, očigledno da ćemo napraviti neke izmene za ovaj meč. Dobro. Ona je official mađarica, karijera da nije Leipzig, da, Frankfurt recimo, Zvezda Mitrovic, onda očekujem pobedu Zvezde, naravno pobeda Zvezde, mislim da smo bolji i da ćemo pobediti. Streamujem za Crvenu Zvezdu eSport. Samo sam u studiju, u studiju Dialog Medije, tako da ovaj, eto, spojili smo dve lepe priče. Dobro, u Zinestu, dobro Dušane. Parma je odlična za karijeru, jeste Parma onako, naročito za nas malo starije, koji, eto, pamtimo one čuvene Parme. Želi Cigankov da igra ovu utakmicu i dobit će šansu Viktor Cigankov. Razmišljao sam protiv Citya da probamo sa pet pozadi, u grupi City nema ni jedan bod. I ovdje bi eventualna pobjeda Citya bi napravila haos u grupi, jer bismo vjerovatno ovdje bi bio haos u grupi da City pobedi. Igramo kod kuće, mislim da ćemo početi sa pet pozadi, idemo na konferenciju pred toga. Fali mu Silva i Gaćinović. Pozdrav Daniele. Pogledat ću u kameru Đorđe. Kad će se moj biti na e-sportu, nedlju dana sad. Glupo je da pričam jer će biti, tako da ovaj, ne mogu to ovako kažem. Sve što vas zanima u vezi streama, pitajte me naravno na Instagramu, odgovaram u 99% slučajeva. Da li ćete ostvariti pobjedu koja vam je potrebna? Spremni smo za izazovi, ako je City nesporno bolja ekipa od nas u ovom trenutku, probat ćemo da ih pobedimo. Pobedili smo Bayern, pobedili smo PSG, što ne bismo pobedili City, momci su u dobroj formi. I posljednje pitanje je... Aha, Jović premašio neku veliku šansu. Što misliš trenutno o Barsi? Pa bit će im potrebno par godina za rebuilding. Mislim da ako dođe Čavi, da ako mu daju jedno svi četiri godine, da će on to postaviti onako baš kako treba. Ovaj niz je ono što očekujemo od nas. Prvi smo u ligi, u ligi šampiona eto imamo jedan poraz, ali sve u svemu zadovoljni smo za sada kako smo odigrali. Ko će dati gol za Zvezdu? Pa Kataj je u dobroj formi. Kataj je, eto, mislim, 9 utakmica koje je igrao za redom, on da je igrao, da je bio na terenu, da je 9 utakmica dao golove, tako da eto, očekujemo od Kataja gol. Parma ima najstarije golman na svijetu, znaš koga, kako ne, Gianluigi Buffon, trebalo bi. Možda ima i neki stariji aktivni golman, ali mislim da je on jedan od najstarijih, ako mislim da je u Europi sigurno. Za PlayStation 5 i dalje pokušavam da nabavim. Ali o tom potom vidjet ćemo još. Angelinho nam nije spreman skroz, ni Laimer, mada dobro, Laimer u principu je u redu. Idemo na team management da vidimo kako bi ovo izgledalo sa pet pozadi. Dakle, mislim da je ovo možda malo preofanzivno za City. Ajde da vidimo kako bi izgledalo recimo ovako. Dakle, 5-1-2-1-2, neka vrsta dijamanta. Nkunku ovdje na sredini. Ovdje bismo stavili Hajdaru i možda Cigankov. Da vidimo kako bi Cigankov izgledao u napadu. Uf, nije baš za njega. Znači, ipak ćemo promijeniti. Posebno nam je Cigankov ovaj meč tražio da igra. Realno dao bih mu priliku. Pa ćemo probati ovo 5-2-3, možda je to bolje rješenje. Da vidimo kakav je Nkunku, može da igra i levo. Levo, Silva, Cigankov i Nkunku u napadu. Hajdara, Neuhaus na sredini. Stavit ćemo mu Kjelea na ovog desnog beka, mada je on pre za štopera. Možda Klostermana probamo na desnom beku, malo da istražimo. Dobit će priliku Simankan za ovaj meč. Ipak ćemo Klostermana na štopera. Simankan, Orban i umjesto Angelinha Malasija će dobiti priliku. Dakle, ovo će biti neka ekipa za duel sa... Ne, Guardiolu ćemo dati šansu. Simankan je igrao skoro. Guardiol dobio priliku za ovaj meč i Oško. Tako da će ovo biti naš tim za duel sa
City-em što se taktika tiče, ićemo prešao na heavy touch, malo ćemo pliće da stojimo, ipak je City ozbiljan, mada imamo dosta brzu odbranu. Build up play, stavit ćemo long ball i stavit ćemo direct passing, širina u napadu, neka bude na 50, let's in the box, mislim da je ovo ok, instrukcije nećemo da diramo, neka bude sve na običnom i krećemo lagano u utakmicu, samo da vidimo dresove, da ne bude previše svetlo, da. Da ćemo City u neke tamnije definitivno, ove njihove alternate dresove interesantno izgledaju. Recite mi u komentarima što mislite o ome što timovi sve više, sve manje imaju svoj grb, mislim na ovim pumivim dresovima barem tamo gde stoji grb, nego im piše ovako ime ekipe, dakle vidite ovde iznad Etihada što piše. Meni je iskreno interesantno, ali mi nekako nije za utakmicu, za trening mi je fenomenalno, ali mi nije za utakmicu, sad ne znam da li se slažete sa mnom, ali vidjet ćemo. Idemo na utakmicu, 5 minuta Ultimate, igramo protiv Manchester City-a. Dobro. Mišljenje na suđenju utakmica Liverpool-Atletico, iskreno razočaran sam. Onaj Filipov start ne da nije bio crveni, ali šta da se radi, navikao sam već da sudije maltretiraju Atletico u evropskim takmičenjima, tako da je okej. Okay. Krivo mi je što onaj gol Suareza nije bio priznat. Mislim da zapravo nisam vidio gde je bio Jimenez, verovatno nije bio gol, ali ono crveni karton, kogoda je bio da je igrao, ne znam, da, ono nije crveni, šta god neko mislio, nije bio faul tog intenziteta, bio da se zaustavi koncu, po mišljenju to je školski žuti karton. Da li si, nisam ispratio Partizan, Pavko može dati neki gol, što da ne. Gledanost u studiju ne, nego jednostavno Liga Evrope i zato je takva situacija kakva je. To je sve okej. Okay. Pozdrav Crash TV. Krećemo lagano u meč. Nisam vidio lepo postavu City-a, moram priznam, požurio sam, ali vjerovatno ste vi ispratili. Odgovarao sam na pitanje o suđenju Atletiku, tako da sam bio u tome. De Bruyne, lopta za Rozija, dobro, Rozija, De Bruyne, Vardy u napadu, interesantno, evo jednog transfera koji se nikad ne bi desio, ali Jamie Vardy, još jedna opasnost u napadu, sa 5 smo pozadi, vidjet ćemo kako će to izgledati protiv City, a Sterling šutira, brani guljaši. Dobro, ne dopada mi se kako izgleda kao majica za trening, pa to, i meni više liči kao majica za trening, ima Milan te dresove, ne znam šta da mislim, ovde Hajdar odlično interveniše, Bernardo Silva, ovde za Amerika Laporta, Rodri šutir iz daljine, ovo hvata naš golman bez većih problema i da vidimo da li možemo po krilu da idemo, kako je ovo ispucavanje bilo, šta je ovo, lopta za Malasiju, ide Tyler Malasija, naše pojačanje, evo ga Nkunku. Nkunku, prati ga ovde De Bruyne, interesantno je na ovoj poziciji, nemamo baš puno igrača ovde, uf, ovde dobra intervencija, čini mi se da je to bio baš De Bruyne, da. Jamie Vardy, ostavlja za Mareza, ali greši ovde Marez, odlično interveniše Orban. Hajdare ima sad dosta prostora, otvara nam se sada Nkunku, da vidimo da li imamo priliku ovde za centar šut na Silva, ali Ruben Dijaš ispred njega, odlično interveniše. Da ovo Ruben Dijaš nije zakačio, vodili bismo se 1:0. Ederson ovde ispucava, ali Malasi ovde bolji u skoku. Nkunku, ostavljamo za Silvu, Silva se ovde dobro gradi, ali sad nemamo igrača ovde na sredini, Neuhaus. Za Silvu. Evo lopte za Cigankova, jedan šut iz daljine, međutim Joao Cancelo na levom beku ovde blokira. Očigledno je Joao Cancelo dobio ovde u FIFA da bude levi bek kao i u stvarnom životu. Mislim da je Joao Cancelo odigrao sve utakmice za City do sada. I u Ligi šampiona i u Premier Ligi. U Premier Ligi znam sigurno. A imam ga na fantaziju, fenomenalan igrač. Bernardo Silva za Vardija, Vardy do De Bruyne. A ne smemo De Bruyne da dozvoljavamo šuteve. Vardy, De Bruyne, hvata guljaši, čista ovde intervencija našeg golmana, Neuhaus, međutim Ruben Dijaš ovde, neko su mi daleko igrači, možda ćemo malo da spojimo da budemo bliže, da budu bliže igrači u napadu, pošto imamo ta dva uslamljena veznjaka, Sterling ovde, prati ga Klosterman koji je bio apsolutni MVP utakmice protiv PSG-a, ko se seća, dakle, neverovatna partija, sve zaustavio u prvom poluvremenu, ovo je faul za nas. Da, ko navijačka majica, vidim da se slažete. Kegri Kukavički treba da ih maltretiraju. Ko? Atletico Madrid?
Pa nije, ne igraju kukavički, jednostavno protiv Liverpoola, teško da možete bilo šta protiv njihovog presinga na Anfieldu, to je tako, koja god ekipa da im dođe. Tako da nije, nema tu nikakve kukavičke igre, lepo igra Atletico Madrid, igra mnogo otvorenije nego pre. Ali to je stil Čola Simeonea, ja to poštujem, čovek ima sistem i to je skroz okej, lopta odeze Nkunkua. Nkunku, nemamo ovde igrača dovoljno ukazanom, tražimo ovde Silvu, Silva će se okrene, Silva šutira, brani Ederson, prva šansa za nas, međutim, odličan Ederson na golu. Da, odvalili smo Panathinaikos u košarci, možemo budemo baš zadovoljni. Dalje, Squad Battles Elite 1 nagrade Sterlinga. Pa dobro, Sterling je ove godine odličan u igre. Nkunku ovde izvodi korner. Joao Cancelo interveniše. Lopta za Klostermana. Nije offside, ja se nadam. Nije Nkunku. Ali nemamo blizu igrača. Neuhaus. To ćemo promenimo sigurno u drugom poluvremenu. Hajdara. Za Neuhausa. Neuhaus šutira. Neuhaus brani Ederson. Još jedan dobar udarac. Međutim, sjajan Brazilac na golu. Vodi Partizan, super, strava. Simeone izveo Suareza, kao hteo odmori za Valenciju. Pa dobro, nisu mogli da jure rezultat, iz prostog razloga imali su igrača manje, nije realno na Anfieldu s igrače manje da jurite rezultat. Jednostavno sve, ceo fokus ide na Porto i na Milan i to je skroz okej. Okay. Atletico je bolji i od Porta i od Milana i očekujem da prođu kao drugi u grupi. Liverpool je prosto u ovom trenutku bolji. Liverpool igra u neverovatnoj formi i jedini su tim iz engleskih svih liga, odnosno svih ovih profesionalnih liga, tu mislim na prve četiri lige, koji nema poraz još uvek, tako da, eto, najbolji tim, najbolja forma engleska, ovde velika greška, Mareza, Vardija, 1-0. 1-0, velika greška Malasije, čini mi se, okrenuli smo se ka goal-out liniji i to koristi Jamie Vardy, 38. minut, velika ovde greška, nisam se lepo zagradio Marez, odličan pressing pravi i Jamie Vardy dolazi do laganog gola, 1-0, vodi Manchester City, nismo iskoristili naše šanse i evo na prvu veliku grešku koju smo napravili, City vodi sa 1-0, dobro, bit će ovde haos do kraja. Verovatno ćemo nešto promeniti na poluvremenu, nije mi se iskreno dopala ova formacija s tri pozadi, odnosno sa pet pozadi kako već. Hteo sam sada dodam Nkunku u gore, međutim nije me poslušao džojstik, dešava se i to. Rodri ovde za Vardija, Jamie Vardy, opet na Sanu, Marez, greška Malasija, ali ja sam s njim okrenuo na ka goal-out liniji, nije trebalo to da uradim. Bernardo Silva ovde, Silva, Klosterman zaustavlja, inače Leipzig je odigrao juče protiv PSG, dobro, odigrali su 2-2, došli su do izjednačenja na kraju. Ovde je prilika Cigankova na drugoj stativi. Cigankov šutira 1-1. Viktor Cigankov postiže gol u 45. minutu. Sjajna konza, lepo je bio ispred defanzivca, ispred Cancela. Pobegao je Cancelu, tražio da igra ovaj meč i evo opravdava očekivanja i poverenje. Cigankov 1-1. Kažem ja, bit će ovde skroz otvoreno, samo moramo stajati malo uže u napadu. Dobar, odličan centar šut Nkunkua i sjajan volej, zakači ovo Ederson, međutim šut je bio dovoljno jak da ne može da je izbije u goal out. 1-0 za Partizan, drago mi je, uvek kažem, za naše klubove, kad god naše klubove igra u Evropi, navijamo za njih, makar ja. Brat je igrao futbol Atletico koji vredi, dobro se Đone, ok, imaš pravo na svoje mišljenje, to je ok. Urošević kao Messi desnom, to. Šta misliš o Chelsea u ove sezone? Odlični, kompaktni, odbrani su fenomenalni, zaista, samo su mislim 3 ili 4 gola, mislim su 3 gola primili u prvenstvu do sad, što je impresivno. Zaista je Tuchel to posložio vrhunski i očekujem da budu u top 3. Dakle, ove sezone realno su najjači Liverpool, City i Chelsea, ostali su svi za klasu ispod. Ali, kako se zove, vidjet ćemo koji raspored na kraju, zavisit će dosta, recimo od januara Liverpoolu idu Salah i Mane na Kup Afričkih nacija i tad Liverpool ako bude uzeo bodove, sve bodove koje bude mogao da uzme i realno da uzme, Liverpool će po ovom mišljenju biti šampion. Ako ne uzme, onda se City ili Chelsea, ali vidjet ćemo još, duga je sezona, tek je prošla četvrtina. Dobro, rekli smo da hoćemo u taktikama malo da imamo uži napad i stavit ćemo vid na 40 da vidimo da li će se ostiti razlika jer mnogo su nam daleko veznjaci od ostatka tima. I nastavimo dalje, drugo poluvreme. Na Kunku.
grešio ovde Marez. Marez danas igra defanzivu, Koka Fu ovde po desnoj strani. Marez u svom elementu, Cancelo ovde za Sterlinga, Vardy. Imaćemo i revanš, naravno, na Etihadu, vrlo brzo ćemo doći i tamo. Vardy ovde za Bernarda Silva, Silva, uf, ovde Marez, Marez do Vardija, Marez 2-1. Zaslužuje Marez gol, igrač utakmice za sada bez ikakve dileme. Ovde je kasnio Gvardijol, ovde inače treba stoji Gvardijol, pogledajte gde je otišao. Gvardijol je otišao na mesto gde inače treba da stoji Klosterman. Ne znam iz kog razloga, ali tu smo imali veliku rupu, nije stigao da pokrije Malasija i problem nam je sa te leve strane, dakle tu ćemo verovatno brzo napraviti izmenu, vodi City sad 2-1. Nastavimo dalje, Hajdara, ovde Rodri blokira, Rodri jedan od najpocenjenijih veznjaka na svetu, sigurno fenomenalan igrač. Gledao sam ga pažljivo u utakmici City-a, koja je tu utakmica bila protiv Brightona, da, bio je sjajan. Marez, Marez po boku, nastavlja da nas muči Marez, Rodri. Lopta za De Bruyne, uf, dobar dribling ovde, ispao je Gvardiol. Gvardiol prvi kandidat za klupu, Sterling brani Guljaši i uspeli smo nekako da se odavde iščupamo, čekamo da prođe Cigankov i prolazi Viktor, da vidimo da li će ovde presrećati Laporta, mislim da je brži ovde Viktor, da vidimo da li će uspeti, bit će ovde dobar centaršut na drugu stativu, Nkunku preleće lopta sve, nažalost, da dolazi do Malasije, imamo dosta vremena ovde za centaršut Malasija, ali samo na Aymerica Laporta. Neuhaus za Nkunkua, Nkunku, ali previše igrača City na malom prostoru i ne možemo da se okrenemo. Lopta za De Bruyne, a sad se igra dosta brže. Bernardo Silva na Sanu, ovo Mukiele ne stiže, ali Klosterman zato na mestu. Naš najpouzdani igrač od svih, Nkunku i Klosterman su nam za sada, po mojom mišljenju, u ovoj karijeri dva najbolji igrača. Silva do Hajdare, ali nema ovde podršku, predaleko su nam igrači. Neuhaus, tražimo Silvu ovde, Silva, Silva šutira pored gola, odlična prilika za našeg napadača, ali pored gola šutira Silva, malo je falilo, dobar šut, iako je postoji nogu Ederson, pogledajte, ovo je tik pored stative prošlo. Idemo na, na team management, ubacit ćemo još jednog ofanzivca, dakle vraćamo se na našu staru postavku, Neuhaus ide na sredinu, on i Hajdara će biti tu. Nkunku Cigankov umesto Gvardiola na teren ulazi Dani Olmo. Nkunku ide na krilo, odličan je Nkunku na krilo. I umesto Cigankov ulazi Soboslaj. Soboslaj, Olmo i Nkunku će biti tu. I da vidimo još šta ćemo raditi sa izmenama. Dobit će priliku Angelinho. Angelinho ide po ovoj levoj strani. Dakle, i da vidimo malo da pojačamo taj pressing. Moramo sada da budemo malo aktivniji, želimo da dođemo do bodova, stavit ćemo balanced i mislim da je ovo ok instructions, to nećemo dirati sad, nema potrebe. Idemo na nastavak meča, još pola sata, odlična utakmica protiv City-a, zaista Marez je impresivan za sada. Ulazi čini mi se i Phil Foden, mi pravimo trostruku izmenu. Pozdrav Mirsade, nije potpuno odličan zadnji vezni, verovatno posle Kante i Kazemira najbolji, pa moguće, veoma moguće. Rodri zaista fenomenalan igrač, inače nisam znao 40% svoje plate donira u dobrotvorne svrhe. Ovde Mukiele, gubi duel Mukiele, pobjegla mu je lopta, sad ima City višak ovde, ali Klosterman još jednom, neverovatni Lukas Klosterman. Neuhaus, tražimo Nkunku, ali loš pas Florijana Neuhausa, lopta za Vardija, ispoje ovde Orban, Jamie Vardy, 3-1. Velika greška Viktora Orbana, odnosno Viktora Orbana, premijera Mađarske. Vili Orbana, 3-1 vodi City, okrenuo se Vardy, kako ovde Orban nije ispratio Vardija. Da, ja sam ga izgleda loše iskontrolisao, Vardy ovde lepo loboje, nije mogu guljaši ništa i vodi City sa 3-1. Sad nam nema zuge, moramo da igramo maksimalno otvoreno, isto nam je da li ćemo izgubimo 3-1 ili 5-1. Ali protiv City-a mora nešto drugačije u revanšu. Jer 3 gola za 68 minuta je realno puno, čak i protiv City-a. Dani Olmo dolazi do lopte, Olmo, ovo je faul, mora biti faul. Nije faul, dobro. Ruben Dijaš. A City je najlaganija ekipa na lopti u svetu, ubedljivo, po mom mišljenju. Tako su lagani u posedu, ali to je Gvardiolina filozofija. Ako nisi siguran na lopti, ne možeš da igraš u City-u, vrlo prosto. Lopta na Sanu za targeta, target je na desnom beku, zanimljivo. Target ovde za De Bruyne, a De Bruyne 100% prilika, međutim kapiten promašuje.
kako je Boston direktor, to, to. Dugo me nije lobovao niko, to moram da priznam. I evo sada, ko drugi nego Jamie Vardy, ali da sam birao igrača koji će me lobu, izabrao bih Vardija, Silva ovde, čekamo da krene na Kunku, ali neće. Sad nam se otvara po strani Mukiele, ali on baš nije najbolji ofanzivno. Nkunku. Lopta za Neuhausa. Neuhaus ovde imamo, tamo nam se sam otvara Soboslaj. Soboslaj šutira, brani Ederson. Bio nam je Soboslaj sam, međutim, zasmetujemo je taman toliko Mares, čini mi se da ne može lepo da šutne. Mislim, mu je Mares, da, evo, Mares mu je bio na leđima. Taman toliko, bio dobar šut, ali Ederson zna ovoj utakmici zaista neverovatan. Ne, ovde nisam video ni da je počeo korner. Pogledao sam na komentare na ekran pored. Soboslaj ovde na Sterlingu, međutim, ostaje lopta u nogama igrača City-a. 80. je minut, ovde teško da ćemo moći bilo što da uradimo, City jednostavno predobar na ovoj utakmici. Raheem Sterling do Vardija. Ali eto, ovaj meč smo izgubili na greške, realno Malasija i Orban su pogrešili. Sterling ovde, Klosterman još jednom sjajan, na Fodena ide ova lopta. Čini mi se da tamo dolazi do nje, dolazi Vardy, Nkunku uspeo da mu je oduzme, ali pogledajte, nemamo nikog ovde i moramo od golmana da krenemo akciju Guljaši. Klosterman, City u svom elementu, evo ga Nkunku, ide sad po sredini, vuče Nkunku da vidimo da li možemo nešto, tražimo ovde Silvu, prolazi Silva, međutim zaustavio ga Ruben Dijaš. Target do Edersona. Dobro, bit će ovo naš drugi poraz u grupi, imamo pobedu nad Paris Saint-Germainom, dakle morat ćemo u meču na Etihadu da se vadimo kako znamo i imamo, da vidimo da li možemo makar da dođemo do drugog gola, ne Rodri to čisti. I morat ćemo osmislimo neku drugu strategiju za City, ovo sa pet pozadi nije bio dobar eksperiment. Joao Cancelo je ohvata Guljaša i tu će verovatno biti kraj ove utakmice. Iskreno, Lola ulazi u igru, to. Kralj beogradskih splavova, to, sjajno. Ja ne znam kako taj čovjek i dalje igra aktivno fudbal, iskreno, ne znam kako je tu, ali neću da ulazim, neko pametniji od mene se bavi time. 3-1 za City, zasluženo, bili su bolji ovu utakmicu, idemo post-match intervju, pa pravo na revanš. Idemo pravo na revanš meč. Da vidimo ovde šta će nas pitaju. Dakle, šta je pošlo naopako danas? Reći ćemo, ne možete pobeđati svake nedelje, jednostavno si ti bio bolji, nema šta. Teško da možeš da igraš u bilo kom timu svetske klase ako si slab na lopti. Da, ali u City-u naročito, zato što u City-u se to prosto zahteva na jednom višem nivou u odnosu na ostale ekipe. Manchester City je postigao gol u ključnom trenutku, igrali smo dobro, ali ona greška Malasije nas je puno koštala. Uzo traku, nevjerovatno. I da li je Vardy bio problem danas? On je fantastičan igrač, dva gola Vardija, realno on nas je pobedio. Ali dobro, iskreno, Marez je i dalje bio, po mojem mišljenju, igrač utakmice. Silva je napredovao i sad je 85. Silva je 85. Što se njega tiče, da vidimo kako će najbrže napredovati. Za, čini mi se, 99 nedelja kao targetman, to ćemo mu i dati, dakle, veoma talentovani Andre Silva, budućnost portugalske reprezentacije. Ciganko je dobro odigrao svoje, međutim nije bilo dovoljno da pobedimo City. Idemo, kažem, pravo na revanš meč, odnosno na četvrto kolo. I dalje smo prvi u Nemačkoj, pogledat ćemo naravno tabelu posle 8 kola, mi imamo 22 boda, Bayern ima 21, Hoffenheim 18, Leverkusen 17, Wolfsburg 16, ostali već poprilično zaostaju, ali to sad manje bitno, imamo Greuther Fürth u sledećem kolu, a do naredne utakmice sa City-em imamo tri meča, idemo pravo ovde na 1. novembar. Da vidimo kako ćemo igrati protiv Greuthera, protiv Sandhausena i protiv Frankfurta. Dobili smo Greuther Fürth 3-0, izgubili smo u kupu od Sandhausena 3-2, nevjerovatno. Ali kad ti tako nešto, to je prosto tako. To, ovaj. Imam te fazone, što se kaže.
3-0 smo dobili i u prvenstvu gazimo, ali u kupu imamo problem. Imamo problem i u kupu i u Ligi šampiona, ali zato prvenstvo, kucnemo u drvo, sve ide kako treba. Da vidimo šta smo dobili od poruka. Martinez je prodat, nećemo se baviti ovim progresom sada, nećemo gledati nove mlade igrače. Dobili smo ponudu za Klostermana. Klostermana želi Napoli, odbili smo već dve ponude za Klostermana, 34 miliona košta, Napoli nudi skoro 40. Iskreno kažem, Klosterman nam je uz Nkunkua, po mom mišljenju, najbolji igrač u timu. Mislim, ovako in-game, što bi se reklo, je fenomenalan. Aha, Schafthausen se čita, nisam baš najbolji s nemačkim. Dakle, za Lukasa Klostermana, šta radimo? Partizan 1-1, dobro, pa, eto, ušao Lola, šta smo očekivali. Lukas Klosterman, 40 milion nudi Napoli, šta radimo sa njim, pišite u komentarima. Iskreno, sredine sezone, ja ga ne bih prodavao. Ne vedem da možemo puno bolje od njega za taj novac, jer je on zaista i brz i pokriva tri pozicije. Tako da mislim da nije pametno sada ga prodajemo. Pogotovo zato što će nam biti potreban verovatno i u nastavku sezone dosta, ali vidjet ćemo u stvari u zimskom prelaznom roku, tamo ćemo ići dan po dan pa ćemo se ozbiljnije baviti transferima, tako da vidim da ima više ne i nećemo se time preterano baviti sada. Idemo na naredni meč protiv City-a, nakon toga imamo i Borussiju. Da vidimo šta ćemo sad uradimo, igramo na Etihadu, situacija na tabeli nije sjajna, četvrti smo. Leipzig čini mi se da do sada ima samo jedan bod u grupi u stvarnom životu, evo mi makar imamo tri ovde, dobili smo taj Paris Saint-Germain, ali bit će ovde do samog kraja haos, dali smo samo dva gola na tri utakmice i moramo da podignemo nivo igre, idemo na pres konferenciju pa da složimo, napravimo taktiku za City. Zašto Orban i dalje igra, mora da igra da bi vratio svoju formu, Orban će odmarati ovaj meč sigurno, nije bio dobar na prošlom, da li Manchester City može biti bolji od vas? Rećemo, verujem u naše igrače. I poslednje pitanje, da li možete biti, pa vrte se pitanje manje više, ali bit će teško za oba tima, evo tako ćemo reći. Da, Luka, možda smo mogli, ali nije mi pravo vreme sad za transfere, moramo se fokusiramo na Ligu šampiona, imamo samo tri boda posle tri kola i ovaj meč je negde, pa nije meč koji moramo da pobedimo, ali u principu nam je strašno bitan. Imamo nekoliko igrača koji su umorani i koji će odmarati, izvesno je. Target igra interesantno desno beku, Cancelo levo, ne znam zašto ih samo ne zamene. Target je odličan levi bek Aston Ville, verovatno će se zameniti u igri. Gundogan igra na ovom meču, ostatak tima isti kao i u prvoj utakmici. Mi ćemo napraviti, kažem, par izmena. Umesto Olma počinje Soboslaj, Forsberg će u sredinu, Soboslaj na krilu, umesto Nkunkua. Tu sad nemamo baš pravo rešenje. Dobit će šansu Kajzer. Kajzer od prvog minuta dobija priliku. Laimer i Neuhaus na sredini. Klosterman nam je umoran. Simankan će dobiti šansu. Mukiele ostaje. Angelinho isto. Angelinho ima neki problem sa staminom, očigledno. Ili mnogo igra, ili ne znam koja je foda s njim. Stamin ima 85, ne znam što je konstantno umoran. Da li imamo neku instrukciju na njemu koju ne želimo da imamo. Sve okej, ne znam zašto konstantno nije spreman da igra, odnosno bio bi nam umoran već na poluvremenu, ali dobit će priliku Hendrix će igrati levo, dakle Soboslaj, Kaiser, Simakan i Hendrix, četiri izmene pravimo za ovaj meč, igramo našu standardnu formaciju, igraćemo naše taktike, dakle idemo da ih napadnemo pa šta bude, s tim što ćemo mi sad igrati u tamnim dresovima jer smo gosti, oni će igrati u svojim plavim, mi nećemo u crvenim, već ćemo igrati u ovim crvenim koji izgledaju spektakularno, iskreno, sjajni su ovi dresovi Leipziga, baš bi volao da ih kupim. Igra više na padački ili pressing, probat ćemo. Ima samo neki sa tri igre, da, pa to zvanično, samo sa tri igre ima ovako po zvaničnim radnjama, ali to je onako malo po mišljenju precenjeno. Ali dobro, vidjet ćemo, verovatno će se naći negde povoljnija varijante i dalje još uvijek skup jer ima prosto problema sa shipmentom širom sveta zbog korona i tako tih stvari, ali nećemo sad o tome, to je neka druga tema. Dakle, Kajzer debituje, naš super talentovani veznjak, prosto nije spreman Nkunku dovoljno, Nkunku odmara ovaj meč iako nam je strašno bitan tim, strašno bitan igrač, ali tako je kako je, moramo verovati u celu ekipu, ceo tim mora da igra. Pozdrav Gorane.
Vidjeli smo postave, nećemo se previše baviti time. Dakle, ovdje idemo po pobjedu, idemo full ofanziva protiv City-a. Kaiser počinje, da vidimo kako će se pokazati, kakav debi, kakva prilika debitujete na Etihadu. Soboslaj desno za ovaj meč, inače Soboslaj obično igra po levoj strani, ali Forsberga smo stavili ipak levo. Forsberg ovdje za Hendriksa. Ali Marez oduzima loptu, Marez nastavlja gdje je stao sa defanzivom. Hendrik se ovog puta na levom beku. Vratimo na toj poziciji leve bekove. Iskreno nisam zadovoljen levim bekovima, nisam zadovoljen ni Angelinjom. Pravo da vam kažem, tako da ćemo možda tu raditi prvi transfer. Iako je Angelinjo sjajan ovako, ima odličan rating i to jednostavno u igri mi nije to za tu poziciju. Prosto kad igram ne osjećam tu dovoljan kvalitet. Lopta za Mareza. Igramo full napadački kao i protiv Paris Saint-Germaina, Vardy, ovdje Zarah ima Sterlinga, Sterling, idu loptu nazad, ali Willi Orban fantastičan, De Bruyne. Lopta za Mareza, Marez ovdje za Fodena, Sterling pored gola. Pored gola, dobra prilika, ali požurio malo Sterling, ono njegovo. Zato Nemoš koji sam kupio dobio oko 20 igrit, pa to je to, ovaj, tamo je očigledno lakše nabaviti nego ovdje po nekoj razumnoj ceni. Tako to ide. Lopta za Neuhausa, tražimo ovdje Forsberga, prolazi sada i Silva, ide Silva, šutira Silva, gol! 1-0, Andre Silva postiže gol u 11. minutu, sjajna asistencija Emila Forsberga i vodimo na Etihadu. Eto naše prilike za revanš, sjajan gol Silve, otišao je taman u stranu, ubojit šut i ovo nije mogao da odbrani Ederson. Odličan pravovremen pas, taman kad je Dijaš izleteo, malo lopta u stranu, šut dijagonala i Ederson nemoćan, vodimo sa 1-0. Lodi za levog beka, dobro rješenje. Mislim da ćemo otići po nekog levog beka. Kažem, nisam zadovoljan Hilinjom, Malasijem još uvijek nije dovoljno dobar za prvi tim, iako nema sumnje da je dobar igrač, da će biti dobar, ali mislim da ćemo tu možda... I na Hilinju bismo mogli dobro da zaradimo, iz prostog razloga je 85 i možda bismo mogli još negdje da se pojačamo, ali o tom potom, kad bude došao prelazni rok, to ćemo imati u narednoj epizodi, dakle u utorak ćemo završiti grupnu fazu i imati januarski prelazni rok. A u četvrtak ćemo igrati, daj Bože, nokaut fazu Lige šampiona, ako ne, onda nokaut fazu, pa bilo čega bi bilo sjajno, ali ajde, o tom potom. Lopta za Mareza, Marez za targeta, target slabijom nogom, to Orban čisti, ali lopta za Rodrija i ovdje čini mi se bio offside. Orban za Simankana, Simankan dobar, kad god je igrao kod nas, zaista ok igrač. Orban ovdje, došao iz Strasbura kao zamjena za Upamekana, vidjet ćemo da li će biti dobar kao on. Evo ga Kaiser, tražimo Soboslaja. Ide Dominik Soboslaj ovdje. Soboslaj za Kaisera, ostavlja za Neuhausa. Neuhaus, međutim nije se lepo razumeo ovdje sa Silvom. Jamie Vardy za Mareza. Kako City fali napadač tipa Vardy. Mislim da Vardy u City-u to je bila definitivna titula, znači... Takav tip igrača da je u City-u, ja ne znam ko bi njih mogao pobedi. Ima bukvalno fali samo vrhunski napadač i to je to. Vidjet ćemo koga će dovesti, sigurno će dovesti nekog. Target za De Bruyne, a De Bruyne za Mareza. Marez ovdje, Mukiele sjajan. Orban ovdje prihvata i bit će goal out. Pozdrav Aleksandar, pozdrav Nemanja. Čim se pojavio u Nemačkoj, pa da, ovdje kod nas se prosto nije lako da se pojavi. Ne pojavljaju se toliko, šta da se radi, malo smo sržište i onda... im nije prioritet, Nemačka je veliko tržište, tako da tako je kako je, tražimo ovdje Kaisera, odnosno Neuhausa, ide lopta za Kaisera, Kaiser šutira, Kaiser ima priliku, 2-0, Adam Kaiser postiže pogodak u 27. minutu i vodimo protiv City, evo šta vam je igra, dakle 3-1 izgubite jedan meč, u narednom vodite sa 2-0, Kaiser na svom debiju postiže gol, naš najveći talent u ekipi iz akademije, na poziciji desetke Ederson nemoćan. Odlična asistencija Neuhausa, opet smo izvadili ovdje Rubena Dijaša i Kaiser opet u taj ugao, znači slični golovi, samo je bilo dodavanje iz drugačijeg ugla. Evo ideja za transfera, Meli iz Atlante, Vidic iz Leverkusena, Matty Cash, Aston Villa. Vidjet ćemo, kažem, prvo mi pada na pamet desni bek, neko levo krilo umjesto Forsberga dugodočno da planiramo, neko ko će biti brz, tako da ta leva strana mi možda prioritet da sredimo u narednom prelaznom roku, ali o tom potom vidjet ćemo za koga ćemo još dobiti ponude. I šta ćemo menjati, uglavnom za sada funkcioniše ok. Kaiser,
ovde za Laimera, Laimer dolazi do lopte, ide Konrad Laimer, Kaiser ostavlja za Silvu, Silva će šutirati, Silva, 3-0, 33. minut, Silva postiže pogodak, još jedan neverovatan udarac našeg napadača, asistencija Kaisera i igramo... igramo fenomenalno, fenomenalno poluvreme, zaista nije ni trebalo da menjamo taktike u prvoj utakmici, ali ovo što sad igramo protiv City-a je sjajno, sjajno. Conte, novi Zenit Sparta, mislim neće toga, mnogo toga promeniti, Conte je sjajan, sjajan menadžer, mislim da ako neko može njih da spase, može Conte. Ne znam da li će to, puno toga promeniti, ali očekujem Tottenham. Ne vjerujem da će sad pobediti Everton, ali očekujem Tottenham posle ove reprezentativne pauze da veže jedno 5-6 pobjeda, dakle imaju lep raspored i očekujem da Son i Kane procvetaju, naročito Son, ali vidjet ćemo još o tom potom. Simakan se kaže, da, ja nekad dodam N, negde sam pročito da ima i to N, negde ne, možda verovatno sam pogrešno video. Lopta za Soboslaja, City sad dosta visoko izlazi, Silva, tražimo na Sanu Emila Forsberga, Forsberg ovo je falo, može bude i crveni karton za Dijaša, ne, samo žuti, odličan dribling ovde Forsberga, ali Dijaš igra očajnu utakmicu danas. Imaš Cigankova? Da, pa možda bismo Cigankova mogli levo. Nkunkua, pa vidjet ćemo još kako ćemo i šta ćemo. Možda ćemo i Cigankova desno, Nkunkua levo, možda ćemo i tako postaviti. Soboslaj, znamo svi da ima dobar udarac. Ajde da probamo, ne vjerujem da je dovoljno jako, ali ajde da vidimo. Soboslaj, pored previše felša sam dao lopti. Dobro, da vidimo, veliki problem i pereteri na ovim prostorima, da, dobro i to je tačno sređene. Tako je kako je. Laporte za Gundogana. City neprepoznatljiv, evo, igrali smo bukvalno ista težina, isti protivnik u istom danu, u bukvalno 15 minuta, dva meča, lopta dolazi do Silve, opet ispod Dijaš, Silva ima još jednu šansu, 4-0, Anze Silva, šta se dešava na ovoj utakmici? Kako smo mi izgubili od City-a prvi meč 3-1, meni nije jasno. Ništa nisam promenio, mogli ste i sami da vidite, ali Silva igra ovu utakmicu fenomenalno, Dijaš opet ispada, šta se dešava sa Rubenom Dijašom na ovom meču? Kolega iz reprezentacije ga maltretira, evo već 42 minuta. Vodimo sa 4-0, ja ne umem ovo da objasnim, prosto ove neke stvari ne umem da objasnim, jednostavno stvari inspiracije, očigledno City-u ne leži ovaj true ball, što mi igramo, Laimer na stranu za Mukiele, a Mukiele bit će centar šut na Silvu, brani Ederson, neverovatno igramo zaista. Da vidim dalje, bravo Silva, taj talent je kao ultimate Ederson, mislim to bi... Nisam razumeo Pavle pitanje. Da li je... Da je Makelele sudio, dobio bi Dijas crveni sad, to. Leipzig godinama unazad, svaki zesim je dobar. Da, ozbiljno rade na marketingu, Red Bull se ne šali. Da, pa za Arsenal, evo Aleksandre, prepoznao si ti. Kažem, objasnio sam već Arsenalovu sezonu na prethodnim simovima, ali evo reći još jednom, dakle prva tri kola... nisu imali na raspolaganju u prve dve utakmice Lacazette i Aubameyanga. Odnosno imali su Aubameyanga rovitog protiv City-a, ali to manje više nije ni bitno. Šest prvotimaca ne igralo u prvom meču protiv Brentforda, a onda dva poraza od realno boljih ekipa, Chelsea i City su u ovom trenutku jače od Arsenala, ja to priznajem, to je jednostavno tako. Nastavljamo ovde u dobrom ritmu. Zapravo u istom ritmu Mukielea ćemo odmoriti, ući će Angelinho, ajde da provamo Angelinha, Hendriksa stavljamo na desnog beka, ostatak ostaje isti, Poulsen će isto dobiti priliku na ovom meču, ali nećemo se, šalimo, nećemo ovde završavati meč sigurno do negde 60. minuta, dok ne budemo sigurni da uzimamo 3 boda, jer bukvalno nisam siguran ni na 4-0 protiv City-a. Vardy. Da, za to Kaisera treba Ultimate Edition. Aha, za mladog igrača, iskreno mislim da ne. Mislim da ima i na običnom, taj to zove homegrown talent. Dakle, neko iz države, odakle uzimate klub, Neuhaus. Ovde dolazi lopte, Neuhaus šutira 5-0. 5-0, City se raspao i idemo da im prekinemo ovu agoniju, iskreno, na 5-0. Ako bude 5-5 na kraju, ja ne znam, jump to result.
Na kraju, da, 5-0, Neuhaus dobio crveni do duše, ali nije bitno, ko bi rekao, ne razumem, evo, nek mi neko objasni kako mi pre 15 minuta gubimo od City 3-1 i realno mogli su još golova da nam daju, a sad dobijamo sa 5-0, sa objektivno malo slabijom ekipom, jer sam malo izrotirao, nisam puno toga očekivao, ali pobedi su zube najgleda, veliki triumf. Skripta kao i u PES-u, to. Predloži neku zamenu za Forsberga do 40 miliona. Pa iskreno ne znam. Kažem, kad ne razmišljam o transferima, nisam u tome, sad nije ta epizoda, u narednoj epizodi ćemo se posvetiti tome. Odličan performans Kajzera, zaista dve asistencije i gol, fenomenalna partija. Neuhaus neće moći da igra, čini mi se, protiv Briža da igramo sledeći meč, a dolazimo na još jednu utakmicu koja nas zanima, a to je Borussia Dortmund. Dakle, ovde će da pljušte golovi protiv Dortmunda, uvek zabavno. U prvenstvu smo i dalje prvi, prati nas Bayern, 28 bodova mi, 27 bodova oni, zapravo mi imamo jedno nerešeno protiv Stuttgarta, oni su izgubili od nas, sve ostalo su pobede obe ekipe, tako da biće ovde trka do kraja između ova dva tima. Imamo neke reprezentativice, dva Mađara, Ukrajinca, Šveđina, Danca, dobro, to time nećemo previše sada da se bavimo. I idemo na pres konferenciju. Da vidimo dalje. Da li PSG može sada osvojiti kad su doveli Mesija? Pa iskreno mislim da oni moraju da porede na svoju hemiju timu pre svega. Neuhaus je suspendovan, ali mislim da je to u Ligi šampiona, da nije u prvenstvu, možda i u prvenstvu. Reći ćemo, imamo sjajan tim ovde, nije nam jedan igrač neophodan. Dalje, da li je vaš roster dobar da nastavi u ovom nizu, reći ćemo, svi će dobiti priliku, realno hoće. Vidite da vratim sve igrače i da svako dobije šansu. I da li Borussia može biti bolje od vas, reći ćemo, verujem, u naše šanse. Kako ti ja odigram jednu sezonu, je s jednim klubom, ne da mi se više, pa eto, prosto više sezona, moraš sebi postaviš ciljeve, nama je cilj s Leipzigom da osvojimo titul u Nemačkoj i Ligu šampiona, mislim da možemo to u narednoj sezoni, vidjet ćemo još u ovoj ili u narednoj ćemo napasti sigurno sve. Leicester dobio United 4-2, da se nalik da kažem iznenadio, pa ja sam očekivao pobedu Arsenala nad Leicesterom, Leicester igra i Evropu, Arsenal je velika prednost ove sezone što ne igra Evropu i prosto iz tog razloga su... Iz tog razloga ima veliku prednost. Da pogledamo Borussiju Dortmund, Burke na golu, Roberta i Rudigera su doveli. Tu je Hummels i Schulz, ozbiljno su pojačali odbranu, Rudiger je ozbiljan štoper. Igraju Diamant, interesantno, Chan, Bellingham, Brandt, Ward-Prowse su doveli, zanimljivo, Haaland i Malen. Borussia, usko, što bi se reklo, igra i bit će ovo zanimljivo. Nikad nisam vidio Borussiju u ovoj formaciji, ali za sve postoji prvi put. Mi ćemo Forsberga odmoriti na ovom meču, dobio priliku Cigankov. Samo ćemo zameniti Nkunku i Cigankova, sve ostalo ostaje isto, svi ostali su spremni, tako da nema potrebe previše da rotiramo, igramo protiv jakog tima i idemo pravo na utakmicu. Opet ćemo dresove promeniti, dakle prosto nećemo dve svetle boje, nego ćemo Borussiji da damo onaj njihov crni dres, dakle to će ovako izgledati, koji mi se ne dopada. Borussia imala strašan onaj dres, obavezno pogledajte, skroz crni dres, čak sam ga ja kupio, da evo igramo 5 minuta Ultimate, sve najnormalnije. Kupio sam ga, međutim negde sam ga izgubio, ne znam gde mi je, moram presvežim kuću. Za tipa, ne znam da li za 100 godina postojanja ili tako nešto, uglavnom dres je skroz crne boje i fenomenalan, je najbolji dres koji sam vidio poslednjih 10 godina sigurno. Ali dobro, o tom potom. Da vidimo dalje. Skripta, da li PSG, da to sam odgovorio. Dobro, ne vjerujem ja skroz u skriptu, naravno nešto i do vas, nešto i do kompa, ali definitivno City u prvom meču i City u drugom meču su bila dva City, a to je sigurno, sada li je skript ili nije, to ne znam. Da li za Kajzer da potrebna FIFA Ultimate Edition, nije, odgovorio sam, Pavle. Da je PSG doveo Ramosa, kojeg nisam vidio u PSG-u, da, pa dobro, treba kažem sve to uklopiti, nije to ultimate team, nije to igrica, pa da sve samo od sebe bude. Mora jednostavno da to su sve igrači koji su veoma poznate ličnosti, svako ima neki svoj karakter, to su multimilioneri i jednostavno
treba sve to posložiti. Vidjet ćemo kad dođe Messi, mislim kad je došao Messi, prosto to je sad jedna potpuno druga ekipa. Još malo pa Zvezda, da, završit ćemo stranu Zvezde. Neuhaus, ovde ostavlja za Dani Olma, Olmo za Silvu, Silva, međutim Hummels ga ovde dobro zaustavio. Borussia će igrati brzo, to je sigurno, ovo će bude tako dinamičan meč, sjajna ovde lopta za Haalanda, odličan dupli pas su igrali Haaland, ali Klosterman nastavlja tamo gde je stao. Sjajan Lukas Klosterman, pogledajte kakav presing igra Haaland. Čak su mu i trk ovaj napravili, obratite pažnju kako srči Haaland, kakva mu je animacija. Olmo, tražimo sjajan pas ovde za Konrada Laimera, ide Laimer, Laimer šutira, Laimer prečka. Prečka za Laimera, Ridiger ovde dolazi do lopte, kakva šansa za nas. Ridiger za Serhi Roberta. Emre Can, Ward-Prowse. U kakav će ovo meč da bude, već se radujem. Bellingham do Emre Can, Can sjajna lopta na stranu. Međutim, stiže ovo Cigankov, malo rizično, ali lopta za Konrada Laimera. Da li možemo ovde brže? Nkunku nam se otvara, ide sad ovde po strani Nkunku. Uf, nisam teo njemu, hteo sam Silvi, Silva je lepo sekao ka sredini, ali opet me nije poslušao džojstik. Lopta za Dani Olma, Olmo izblokiran, Cigankov dolazi, lopta za Cigankova, brani Burki, lopta kod Neuhausa, Neuhaus, Silva, međutim Emre Can ga zaustavlja, kakav haos ispred gola Dortmunda. Malen, lopta za Nkunkua, greši ovde Emre Can na mestu. Bellingham, strašno brzo se igra, ali za sad imamo konzolu u rukama. Haaland, sjajan pas Haalanda, iako Haaland nije najbolji dodavač, tamo nam je ispao skroz, gde je Malasija čoveče? Zapravo ne, to je, nemamo Malasiju, imamo Angelinha. Navikao sam, ne igramo puno sa Angelinhom i onda sam navikao na tamnoputog igrača po levoj strani i onda mi je bilo čudno. Lopta za Olma, tražimo ovde Laimera, dolazi lopta za Konrada Laimera, Laimer šutira, Laimer brani Burki još jednom. Laimer, naš najopasniji igrač na ovom meču, međutim Burki fenomenalan. Već druga ili treća sjajna odbrana, lopta za Haalanda. Haaland, Klosterman ga ovde udara. Haaland još jednom, ali previše usko napada Borussia, to lagano rešavamo. Silva za Olma, Olmo, Serhi Roberto, prebrzo se igra, moramo malo stanemo na loptu. Jude Bellingham, Emre Can. Na stranu ide lopta za Serhi Roberta, koji se pominje kao novi igrač Arsenala od zime, ali vidjet ćemo još šta će tu biti. Bellingham. Willi Orban. Orban za Nkunku, a sad ima Nkunku ovde prostora. Ide naš krilni igrač. Ide ovde Nkunku, brži je. Ide i izvući će ovde što više može Nkunku. Međutim, Ridiger je pročito da će ići povratna lopta. Razmišljao sam da li da ostavim... Kome da ostavim ovde? Velika greška. Nemamo nikog pozadi. Svi su napred. Haaland, gulaš i ovde uspeva. Haaland ipak dolazi do lopte. 1-0 za Dortmund. 1-0 za Dortmund. Zašto nam je cela odbrana ispala? Gde je nama bila cela odbrana? Sam je bio Haaland, neverovatno, Guljaš je ovo uspeo da udari, međutim, ništa od toga, sjajan ovde udarac Haalanda, lepo je glavom posle potrefio, 1-0 za Dortmund, eto, realno, evo, sad smo mi bili bolji, ali Borussia dolazi do gola, malo copy-paste utakmice sa Paris Saint-Germainom, ali ima i takvih mečeva prosto, šta da se radi, Olmo, na stranu za Angelinha. Greši ovde Angelinho. Kažem, prvi kandidat da ga zamenimo u igri. Sad je ovde opasno. Haaland opet ovde beži našim defanzivcima. Haaland na stranu za Roberta. Klosterman u zadnji čas ovde interveniše. I bit će out. Jude Bellingham. Ward-Prowse ovde je možda bio i faul. Lopta za Haalanda. Haaland za Malena. Malen Brandt. Međutim, Mukiele na mestu. Da li možemo brže? Laimer. Za Dani Olma, tamo po strani nam se otvara neko, ali sjajan Emre Can. Mukiele, Olmo, otvara se Cigankov, bit će povratna lopta za Neuhausa, Neuhaus 1-1. Kakva kontra, Florian Neuhaus je strelac, 38. minut, 1-1, kakva utakmica, zaista ljudi, fenomenalan meč. 1-1. Dobar ovde pas je bio u prostor, Cigankov ostavlja za Neuhausa, razmišljao sam da li u stranu ili po centru, ali rekao bacit će se Burki, dobro se baca u stranu, pa smo šutnuli i sve snage po centru. Lopta za Daniela Malena,
od koga nismo još puno toga vidjeli u dresu Borussije, ali bit će on sjajan, talentovan igrač, Holanđanin, dobar. Guljaši dolaze do lopte. Klosterman. Pogledajte koliko ofanzivno stoji Borussija, evo ga Cigankov, eno tamo Silva je skroz na drugoj strani, ide lopta za Silvu, Silva beži malo, šutira Silva, Burki, Olmo je tu, Olmo, Ridiger blokira. Ovdje će da bude haos do samog kraja, Bellingham. Traži ovdje Haalanda, Haaland i Malen kombinuju. Julian Brandt. Dočana. Schulz. I to je to, poluvreme 1-1, ludačko poluvreme, ne znam samo kako je samo 1-1, realno smo zaslužili da damo 20 gola, ali Burki sjaja na golu, naša završnica ne baš najbolja. Ne valja Neuhaus, da, Karlic je preložio Neuhausa. Za sad u ovoj epizodi sjajan. Kako ovdje Haaland bio sebičan, Malen sam sa strane stoji, a on hoće da lobuje, ali tako je kako je. Expected goals, mi imamo 1.9, Borussia 1.1, ali to sve govori samo da je dinamičan meč. Nije htio dodao Haaland, ne bi on dodao. Odmah kazna. Može karijera sa PSG-om, ali šta bismo radili sa PSG-om? Mislim, imamo u napadu Mbappe, Neymara i Messija, koga dovesti? Šta je cilj? Kako da unapredimo tu ekipu koja je u igri već najbolja? Lopta ovdje za Nkunku, a ide sad Nkunku, ima prostor. Jednoga Cigankov sam skroz na drugoj strani. Pogledajte kako trči Cigankov, koliko je brži i sad je stao. Sad je stao i moramo povratnu loptu. Ide ona za Olma, Olmo šutira Ridiger još jednom na mestu. Zašto je Cigankov stao? Imao je dva koraka prednosti ispred svog defanzivca i nije bio u offside-u. I sada tamo ispada Mukiele, ali se vraća sjajni Konrad Laimer na ovom meču. Koji igra zaista odlično. Orban. Laimer ovdje greši, urekao sam ga, Julian Brandt. Ide Brandt, 54. minut. Možda ćemo u ovom meču probati i sa dva napadača, o tom potom. Daniel Malen za Brandta. Malen, Ward-Prowse. Ward-Prowse, dalje kakav dribbling Prowse-a, Ward-Prowse, Haaland 2-1. Kakav okret Ward-Prowse-a. Nisam ovo očekivao, 2-1 vodi Dortmund, Julian Brandt je strelac. Julian Brandt je strelac, zaista Ward-Prowse me okrenuo kose, ovdje Klostermana, evo prvi loš potez Klostermana u ovoj karijeri, ali dešava se i to, sjajni ziblinzi Ward-Prowse-a. Osvojiti Ligu šampiona, dovesti Ronalda, ali mislim, šta bi nam bila konkurencija, kažem, meni nisu zanimljive te karijere sa prosto tim najjačim timovima, jer nemate tu šta previše da radite, osim eto ako niste baš navijač. Lopta za Olma ovdje, Dani Olmo, šutira Olmo, Olmo, iz okrete isto, 2-2, 60. minut, kakva utakmica? Kakva utakmica, Dani Olmo se okreće i postiže gol, evo i malo proslave, što da ne, štete što se ovdje prekinulo. Lep okret ovdje, okrenuli smo Rudigera skroz, iz mesta, šut, nije mogao ovdje ništa Burki, sjajan gol mladog Španca. 2-2, rekao sam da će ovaj meč da pršti i pršti iskreno, sve puca na sve strane, ali želimo po 3 boda. Igraćemo skroz otvoreno, nije me briga, čak i ako povedemo, idemo, igramo na gol više, igramo skroz otvorenu utakmicu. Klosterman ovdje za Mukiele. Mukiele do Cigankova. Neuhaus. Ide pas Neuhausa, ali Schulz je pročito to. Emre Can. Ovdje i Laimer u duelu. Ispada ovdje Laimer. Haaland. Sad je problem, nemamo tamo Angelinja. Pogledajte koliko kasni Angelinjo. Morat ćemo menjamo levog beka. Iako Angelinjo, kažem, nije loš. Orban. Ovdje lopta za Guljašija. Ide Orban. Imamo sad ovdje višak. Mukiele, ali greši Mukiele. Schulz dolazi u lopte. Hummels. Dobar pas ovdje, ali samo do Orbana. Neuhaus. Bellingham ovdje. Ne, Emre Can je ovo. Emre Can dva puta blokira. Dani Olmo. Čekamo ovdje Silvu. Prolazi Silva. Prolazi Silva, da vidimo da li je brži. Ide ovdje Silva. Silva šutira. Silva preko gola. Da li je moguće? Šta je sve pogodio protiv City-a, a ovaj zicer ne pogađa. Ide ovo tik iznad prečke, tako da idemo da napravimo izmene. Trostruka izmena ide sada. Formacijski idemo na 4-2-2-2.
izaći će Nkunku, ulazi Poulsen, igramo s dva napadača. Što se tiče ovog ofanzivnog beziste, Olmo igra odlično, njega ćemo ostaviti sigurno. A umjesto Cigankova dobit će priliku Soboslaj. I treća izmjena će biti Hajdara. U stvari ne, ide Forsberg u napad. Menjamo napadačke igrače, Forsberg ide umjesto Olma. Dobit će šansu Šveđanin. Dakle, trostruka izmjena u 70. minutu, idemo po sve bodove. FIFA 22 je sporija od 21, da, realističnija dosta. FIFA 22 je po mišljenju miljama iznad FIFA 21. Zbog 100 stvari, ali dobro, to je sad potpuno neka druga tema. Moramo se fokusiramo na meč, želimo ovdje 3 boda. Ward-Prowse do Haalanda. Haaland na stranu za Bellingema. Jude Bellingham. Dobar dribling ovdje Bellingema, ovdje Haaland pravi košarkaški blok. Bellingham za Ward-Prowse, ide lopta, Ward-Prowse malen, 3-2. 3-2 za Dortmund, a u ljudi kakav meč. Sve vrijeme jurimo Dortmund i nikako da preokrenemo, ne znam. 3-2, vodi Borussia, ovdje će biti haos do samog kraja, gdje ćemo, idemo po sve bodove. Ne smemo puno da prosipamo bodovu u prvenstvu, jer prosto Bayern je tu. Svaki naš kick će iskoristiti. Silva ostavlja za Poulsena. Poulsen za Soboslaja. Sažimo Silvu na sani, ali Ridiger na mestu još jednom. Lopta za Neuhausa. Neuhaus šutira, ali Burkeva hvata. Neuhaus ovdje uspjeva da zadrži loptu, ali šta je Poulsen radi? Što sve vrijeme Poulsen stoji na... ne gleda loptu. Sergio Roberto. Lopta za Haalanda. Ovdje Haaland i Angelinho. Nema više snage. Haaland nema ni Roberto. Ali to sad nije važno. Jude Bellingham. Bellingham. Opasno je Bellingham i dalje. Bellingham mnogo sreće sada. Brani gulaš i malen 4-2. 4-2. Borussia dolazi do gola. Nismo uspjeli na kraju da ispunimo naš cilj na ovom meču. Ali Borussia zaista u napadu igra fenomenalno. I prelep gol zaista ovaj Makazica. Realno nije morao da ih hvata, ali zaista majstorija. Donijela Malena koji eto donosi verovatno 3 boda Dortmundu. Ali nikad ne decite nikad. Idemo da probamo sada... Da spasimo što se spasiti može. Ušao je Axel Witsel. To je znak da će malo defanzivnije verovatno da igraju. Haaland. Ali vidite koliko nekako nema pravila. Dobili smo City sa 5-0. Ponavljam. 5-0 smo dobili Manchester City na Etihadu. I evo sad gubimo od Borussia 4-2. Tako da će ovo biti najšarenija sezona kako se to je stvari. Haaland šutira. Haaland brani guljaši. Kako napada ovaj Dortmund. To nema nigde. Lopta za Bellingema. Za Emre Chana. Kod oni jure prednost. Sergio Roberto. Roberto, ali Angelinho dobija duel Angelinho. Dobio je prvi duel Angelinho. Malen. Klosterman ovdje interveniše da vidimo da li sad možemo brže preko Soboslaja. Ide Soboslaj, imamo ovdje 3-2. Ide Dominik Soboslaj, imamo skroz na drugoj stativi igrača. Lopta za Neuhausa, za Silvu, ali kako loš prijem Silve, kako loš... Centaršut Sobosla i to će biti to. 4-2 poraz od Dortmunda. Što znači ja se zakuvavaju u prvenstvu. Vidjet ćemo što je Bayern uradio, ali ovaj poraz nam nije bio potreban sjajan. Ovdje potez Ward-Prowse, ovo je zaista majstorija bila. Začudio sam se malo kad sam vidio njega tu umjesto Royce, ali vidio sam po ovom potezu da nije slučajno tu. Da, evo sad ćemo i završiti stream. Počinje Zvezda. Idemo na postmeč intervju, samo malo pohvalimo momke. Zvezda za 7 minuta, taman, da uradimo odjavu i sve. I da odgovorim na ostala pitanja. Dobro. Ja bih naprijed sebi igrao, na primjer, Arsenalu kao player karijer? Pa, iskreno bih, ali ne znam koliko bi to bilo zanimljivo. Mislim da je zanimljivio ovako kad imamo transfere. Transferi će biti u narednoj epizodi. Dakle, utorak završavamo grupnu fazu u Ligi šampiona i igramo, odnosno bavimo se transferima u januarskom prelaznom roku. Da li je Neuhaus mogao da napravi razliku danas? Reći ćemo... Tim mora da nađe rešenje kad ne ide. Izgleda kad smo prebacili na 4-2-2-2 da je nešto krenulo po zlu. Pobeđeni ste na kraju, kako se osjećate. Reći ćemo, nije moglo da traje zauvek. Izgubili smo prvi meč u prvenstvu. I da li ste očekivali ovaj poraz, šta se desilo? Reći ćemo...
morate da, dao sam loš odgovor, ali morate da izjednačite želju sa protivničkom. Borussia je zaista napadala baš jako. Dakle, matorko Biblija, to još malo. Dakle, neko je rekao da za nekog igrača, da, za Orbana u prethodnoj epizodi sa 28 godina da ga prodamo jer je mator. Ja imam 26, tako da za dve godine ću znati. Za dve godine to je to. Da pogledamo strelce u prvenstvu. Olmo ima 10 golova u prvenstvu na 11 mečeva. Igra Dani Olmo ubija. Od strelaca, ne znam koga još imamo, tu imamo Pulsena sa 3 gola. Interesantno, Silva ne rešeta u prvenstvu. Od asistenta imamo Olma isto sa 4 asistencije. Dani Olmo igrač sezone u Bundesligi za sada. Dobro, to smo videli. Da pogledamo tu tabelu. Na tabeli Bayern je odigrao nerešeno, tako da 28-28 što se bodova tiče. Mi smo malo bolji napad, zapravo 7 golova bolji napad, ali 4 gola lošija odbrana, ali svejedno imamo bolju gol razliku od Bayerna i vidite kako će da izgleda ta treka do kraja. Wolfsburg, Leverkusen i Mönchengladbach se približavaju, Borussia se isto popela u gornji deo tabele, tako da tako izgleda Bundesliga za sada. I to bi bilo to, eto, da vidimo u narednoj epizodi, dakle, šta nas čeka. Ovaj mesec ćemo u principu simulirati, bit će duže simulacije protiv Briža i Leverkusa, naravno. Igrat ćemo protiv Paris Saint-Germaina, duža simulacija protiv Mönchengladbacha i onda idemo dan po dan u januaru da dovedemo šta se dovesti mora za nastavak sezone u Ligi šampiona, samo da pogledamo kako stojimo u grupi. U grupi smo na poziciji broj 3, 9 bodova Paris Saint-Germain, 6 bodova Briž, 6 bodova mi, 3 boda ima City, dakle protiv Briža će biti za biti ili ne biti u suštini, taj meč nam je bitan da pobedimo. A PSG kako stoje stvari? Pa nisu još prošli, ali vidjet ćemo šta će bude sa njima. Uglavnom, to je to za ovu epizodu. Hvala svima koji ste gledali stream, viđamo se u narednoj epizodi, dakle utorak od 20 časova. Hvala vam još jednom, pozdrav celu ekipu i vidimo se uskoro.